Postoji samo jedna istina u Srbiji, a to je da danas svi žive lošije nego pre 4 godine. Prva stvar koju ćemo učiniti kad uđemo u Nemanjinu, kada dođemo na vlast, jeste povećanje plata i penzija. Demokratska stranka je u svoje vreme uvela veće plate i penzije, učinit ćemo to i ponovo, a oni koji kažu da to nije moguće, lažu. Umesto da se daju stotine miliona evra sumnjivim tajkunima kroz tajne ugovore, umesto da se daju stotine miliona evra gubitašima, ta sredstva treba da se daju građanima. Povećat ćemo plate i zdravstvenim, prosvetnim radnicima, policajcima, vojnicima, povećat ćemo sve penzije, jer to je jedini način da ljudi žive dostojanstveno, da žive normalno i da žive sada. Živeti normalno, živeti sad. Zaokruži 2. Za pravednu Srbiju, Demokratska stranka.